Sajma, braćo moja, kak ste mi? E, ovako, pošto mi je account na YouTube kanalu, na TikToku, izvinjavam se, na TikToku, pošto mi je na TikToku ugašen profil, mislim nije ugašen, hakovan je bio. E, tražili ste da vam objasnim zašto je hakovan profil. Ti si obrisao klipove, nisam ja ljudi obrisao klipove, znači ovako, da vam objasnim šta je bilo. Znači, bio sam kod Erana i hajde rekao, da uzmem telefon iz džepa da vidim na zadnjem klipu, da vidim komentare što me hejtate i da vidim, rekao, koliko ima pregleda. Tako da, ja sam onaj ušao u profil, tamo vidim, nije moja slika, obrisani lajkovi, obrisani svi klipovi i obrisano je koga sam ja pratio. U tome sam odmah promijenio šifru i vratio sam profil. U tome je na tom profilu od 31.000 ja više ne mogu da izbacivam klipove. Tako da sam napravio novi Rixon.u u programu 2. A pitali ste me što se tiče drame, šta je sa dramom? Drama je završena, tako da završio sam sa dramom. Znači, a pošto sam tražili objašnjenje šta je bi Što si počeo dramu? Šta je bilo? Što je ovo? Što ono? Što tamo? E, drama je započela sa Sandijem. Znači, sa Sandijem. Ja sam htio Sandiju da uradim reklamu. Znači, bolje rečeno reklamu da mu uradim. Pošto sam vidio da frer ima 12.000. U tome ja sam njemu napisao komentar. U kojem se ovom komentaru uvrijedio. Hajde, ja bi se uvrijedio, jer ano, napišeš mi pederu, ovo ono, na, ja bi se uvrijedio. Ali onaj, kako se zove, i onda, poslije toga se Belma umiješala, lafo ja se pod navodnicima, ja se sjeko, joj raja hladno mi napolju, znači, a morao sam napolju izaći, znači, bože, hladno mi ba maks, jesmo se mi iz majke. I onda se Belma umiješala, poslije Belma ajla, Belma me reportala, ukinut mi je profil, mislim hakovan bio, vratio sam profil i tako da sam napravio drugi, na drugom profilu snimam, znači zaprate me ovde na YouTube-u, znači na YouTube-u ću sad više ne izbacivam vlogove, znači stalno će vlog izlaziti, neće izlaziti danas klip i onda klip izađe za 2 mjeseca tek, neće tako raja, znači cilj mi je da dođem na 100K na YouTube-u, tako da, braćo moja, onaj, to bilo za ovaj klip. Ako vam se svidio i ako nije, raspalite like, subajte se na kanal, da dođemo na 1K, braćo. Ljubi vas, vaš Rikson, sve, braćo, tako da idemo jako, braćo moja, tako da i kad mi prođe taj ban na TikToku i to, vracu i na TikTok, taj, ne tik tak, tik tok i snimat ćemo braću tamo. Tako da, braćo, do tada lijep pozdrav svima i čao. Peace.